Ok, novi paketić. Mislim da su to one naočale kao za vid, ali nisu sa dioptrijom. Ne znam kaj bi rekla, izgledam ko baba. Realno. Čekaj, ja idemo na jedan eventić. Ja sam napravila malo drugačiju frizuru, bila sam u Ritualsu, je sad u City Centru Vest su ga isto sada otvorili. I išla sam na malo hrabriju frizuru, ovu malo kao wet look zalizano. Napišite mi u komentarima da vam se sviđa, ne znam. Teško mi se naviknut, mislim da je malo drugačije atraktivno, ali... Jako atraktivno. Pa mislim da ne. Pazi, stop ti je to. Pa dobro, znam tu već. Još, znači Maša i njeno nepovjerenje znači, u moju božnju. Znači, Janček ne staje na znak stop. Pa, za, ne, nemoj lagati sad. Oprosti, ili tu bio stop? Ja onak nemam više s kim ići u kino, vas dvoje ne želite ići u kino. Kak ne? Sorry kaj hoćeš gledat hororca, ono. Pa dobro, da. Ajde. Ja sam išao gledat Viktorija Abdul zadnje, evo. Da. Mi ćemo ići gledat s onim... Ona sigurno u kolicima. Da. Kako sam znao. A gledaj, imaš to ili Abdula? I ona kao mi... samo ta dva filma igraju u kinima. Pa, to je jedno što me zanima. Ne znam. Dobro, sad dolazi invalidi, Star Wars. Invalidi... Star Wars dolazi pred prodaja, to će žlat svakako. Star Wars. Ne, Star Wars. Da, to sam nešto... Došao mi paket. Bila sam naručila si podlogu. Kamala. Potpuno neiskoristivo i sad ću im to slikati i vratiti. Znači, katastrofa. Inače, jako lijepa podloga. Šta se smiješ? Nisu oni krenuli, Sonja kaže već pališ mobitel. Moram nakupiti vlog materijala za tjedan dana, moram učiniti svoj život zanimljivim. Sonja i ja smo se odlučili ići malo prošetati sat vremena oko Jeruna, prekrasno vrijeme, iskorištavamo još ovu lijepu jesen koja nas služe. 25 stupnjena pokazuje. 25? Wow. Možemo se okupati? Gole se skino. E, tako da ovoga, ništa, sad ćemo mjeriti koliko evo nam treba. Evo me sad ću pokupiti sestru Luku i Lovru, oni imaju tek. Ali uglavnom dobila sam jedan paket, zato što snimam jedan video za Džumbus. Ovoga, pa su mi poslali, da vidim šta. Fina kremica. O njima sam zapravo već i pričala. Njami, njami, njami. Rosalić. Fina Labela, ima super, super stvari tu. Linija je Perfect You, pa eto ga, ako naletite, imate raznih krema za lice. Za normalnu, za suhu kožu. Evo sad će oni ovoga doći, vidim ih da dolaze prema ovdje. Idemo nešto kupiti za jesti, odnosno da napravimo ručak. Oni će biti kod mene danas negdje do večeri. Tako da ćemo se malo družiti. Ajde, daj. Hej! Dobro, budem te ja odvela prije tekme. Čajo! A u kipstu moramo kupiti. Ah, vloga opet. Jo, čekaj. Zamazaj. Koja je igra tekme? Luk. Super je. Jel da je dobro? Jako, jako. A mislim, jako. Za ljeto još više. Bo. Poli ovak. Hej. Ali se petlja. A jebi ga. Ne znam šta bi mogli, hoćemo nešto tipa da stavimo u pečicu pa čekamo sat vremena ili ćemo brzo ono da... Ma ne. Ovoga, kaj sam htjela reći? Pa mislim možemo i, ali ne je bila zanja. Nisu mi se ne dala zanja. Da, nije mi, malo nisu mi dobre, rađu bi da evo možemo mi napraviti lazanje. Ma ne, ali možemo njima kupiti paket lazanja, a mi ćemo sebi nešto drugo staviti u pečicu. Pa dobro, ako oni hoće. Evo počinje ovaj kuhanje. Ja tam ne vidim. Jeri. Mama, šta se radi, Maša? Evo, kuhamo. Ljubu rižu, pečemo meso i lazanje su u pečici. Sad već ne možete vidjeti. Evo, Ljubo. Šta vam tamo, šta Maša radi? Rižu na poseban način, tako da na ulju stavimo onako luk na pola. To stavimo da se malo ugrije, popržimo rižu i sad dodamo vode. Malo ćemo sad prvo vegete staviti, pa onda voda.
hvala vam što ste gledali ovaj vlog. Ja sad idem u kino. Pretplatite se na Mešan da Beauty, lajkajte video ako vam se sviđa i ako želite još više vlogova. Trudim se ono da vam napravim što zanimljivije, da vam stavim što zanimljiviji kontent, ali nekad tjedan jednostavno nije nešto prezanimljiv. Tako da, to je bilo to. Pusa, pusa!